Uređenje putnog pravca od brane na Zavojskom jezeru ka Toplodolskoj reci i putu koji vodi do sela Zaskovci i Toplido odvija se planiranom dinamikom. Deonica u dužini od oko 1,5 km presvučena je asfaltom. Investitor je hidroelektrana Pirot, a kako je za PIK kanal izjavio Vladan Vasić, gradonačelnik, lokalna samouprava spremna je da učestvuje u sufinansiranju izgradnje mosta preko Toplodolske reke koji je deo ovog projekta. Ja se nadam da će oni nastaviti investiciju dole prema ulivu Visočice u Toplodolsku reku kod mesta zvanog Mrtvački most. Ja sam juče dobio od direktora hidrocentrale izvođački projekat za most preko Toplodolske reke i mi smo spremni kao lokalna samouprava da sufinansiramo most i ovo je moj još jedan poziv hidrocentrale da zajednički izgradimo taj most koji je po projektantskoj vrednosti negde oko 35 miliona dinara, dugačak je 55 metara i ja se nadam da ćemo to već sledeće godine početi da gradimo, možda sledeće godine već i izgradimo, nije to neki poduhvat koji treba da se protekne na dve godine, može za godinu dana da bude izgrađen. Realizacija projekta uređenja putne infrastrukture u ovom delu Stare planine između ostalog će doprineti izbjegavanju najopasnije deonice na putu Temska Toplido. Time ćemo omogućiti najbezbedniji put do sela Toplido i do sela Zaskovci pa i do uspona na Jabučko ravnište, na hotel Jabučko ravnište. Imamo vrlo nebezbednu deonicu od Temske prema Toplom dolu, takozvana mokra stena, i zvanično je taj put i zabranjen za teške kamione, ali koliko čujem informacije i dalje ljudi sa teškim kamionima, sa prevozom drva idu tamo, mogu reći svoju ličnu odgovornost. Pokušali smo mi to par puta da saniramo, ali je teren vrlo nezgodan i pravo rešenje jeste izgradnja ovog mosta. Radove na asfaltiranju puta izvodi preduzeće Drumovi AD.